Mladen Mijatović učio je od najboljih novinara Beograda, a prve korake činio uz Đoku Vješticu, koji je bio ponos ovog grada i borac za prava Beograđana. Svoju karijeru Mladen počinje da gradi u zgradi Beograđanke, vodeći jutarnji program, radeći TV priloge, a onda je jedan događaj i izlazak na uviđaj promenio tok njegove priče. Ne samo taj moment, već i ohrabrenje starijih kolega koji su prepoznali da je spreman za neke nove izazove, a kojima je danas veoma zahvalan. Ja sam već uveliko radio svoju emisiju Pozovite 92 i posmatrao sam druge kolege kako rade i osetio sam da bi Mladen stvarno mogao da bude u pravom smislu te reči naslednik, jer ja sam već osjećao polako zamor koji je došao nešto kasnije, ne onda kada sam želeo, ali stvarno sam mislio da on može to da nastavi. Evo, pokazalo se da sam bio u pravu. Kroz iskustvo reportera, kroz različite slučajeve koje je pratio i epiloge, Mladen Mijatović osmelio se da napiše knjigu. Novinarski ugao gledanja na stradanje nesrećne pevačice, o kome sada već godinama mediji bruje, a narod je i dalje u pitanjima i interesovanju. Hrabro, drugačije, bez pretenzija i prejudiciranja. Roman nije napisan klasično novinarski, kako ste i vi navikli da ja radim, sa, uslovno rečeno, samo činjenicama i samo nekom suštinom i sa šturim informacijama, bez nekih opisa i detalja. Roman je napisan u stilu, znači, jednog trilera, krimića, koji na opet specifičan način predstavlja slučaj. Činjenice iz samog slučaja, iz same istrage, koje su zatim i objavljene u okviru optužnice, se nalaze u romanu, ali opet su predstavljene na jedan drugačiji način. Govorimo i, odnosno, roman je napisan u prvom licu, šta sam ja video, kako sam video, šta sam doživeo, o čemu sam razmišljao, ne samo na mestu zločina, već i tokom istrage. I dali smo taj jedan akcenat na između ostalog, rad i život reportera Crne hronike. Kako izgleda život, eto, jednog čoveka, u ovom konkretnom slučaju to sam bio ja, koji to radi i koji prati. Objaviti knjigu na ovakav način je mogao samo Mladen Mijatović, znate, on je reporter, i da se knjiga ne zove Ubistvo Jelene Marjanović, ja bih je nazvao Jedan dan Mladena Mijatovića. Dakle, ovde kad je čitate, imate utisak od jutra do uveče, šta zvodilo, iako knjiga bukvata period od 2 godine. Činjenice koje su iznete su činjenice koje on video, znate, tako da mi tu ne možemo ništa uticati na njih, reći pogrešne su, možda onaj kaže stručnjak ovako, ne. Mladen ovde piše onome o čemu svedoči, o čemu je video, ne nameće svoje mišljenje. Dakle, on je pretvorio ovo stvarno u roman i apsolutno u jednom momentu vam se nije ni važno kako će se završiti generalno u stvarnosti priča. Mladen Mijatović svojim pisanjem ne želi da utiče i prejudicira epilog ovog zločina koji je uznemirio javnost, već je osetio potrebu da prikaže svoj doživljaj. Ovo je pravi moment da nastane takva knjiga, pošto je bilo pisanja reportaža i rubrika o svemu tome, i onda pravi trenutak da se pojavi jedna ovakva knjiga u kojoj će mnoge stvari zatvoriti sve one nagađanje i priče. A neće ometati niti istragu, niti sudstvo, niti bilo šta, a verujem da ću uskoro doći i do epiloga cele te priče. I danas je javnost podeljena o tolikoj količini pažnje medija kada je reč o nastradaloj pevačici. Rejtinzi čitanosti i gledanosti govore u prilog sadržajima koji se emituju i pišu. Onda vam to dokaz da zapravo u našoj javnosti neke teme izazovu toliko pažnju, a tako neke mnogo značajnije teme prolaze pored nas. Ipak priča novinara koga pratimo, njegov doživljaj, njegova preispitivanja i viđenja svakako su nov i zanimljiv moment za čitaoce i iskorak u neka nova ostvarenja Mladena Mijatovića.